novih investitora je prioritet. I samo tako, kroz otvaranje novih radnih mesta, vi naravno možete pronađete posao. Ono što je do vas, to je da budete visoko obrazovani kadar, da budete stručni u svojoj oblasti. Završiti fakultet ne znači i biti jako, jako stručan. Morate završiti fakultet koji će vam dati znanje, koji će dati ozbiljno obrazovanje, vidite, on vam daje samo neke okvire, a vi se sami morate dalje produbiti, morate se i produhoviti i naobrazovati dalje da bi mogli da budete uspešni. Znači, dovođenje investicija, investicije, investicija. To je jedna šansa da se svi zaposlite. Za mlade kandidatura znači dve stvari, to je dobro obrazovanje, kvalitetno školstvo i dobar posao. To su preduslovi da bi mladi sa sigurnošću i izvesnošću mogli da formiraju svoje porodice i da svoju sudbinu i budućnost vežu za Srbiju.